Upravo je završena sednica vanrednog štaba u Novom Pazaru. Uvedena je vanredna situacija. O merama koje moramo da poštujemo u narednom periodu reći će nam malo više načelnik gradske uprave Džemil Divan Efendić. Na danas održanoj sednici gradskog štaba za vanredne situacije koja je sazvana zbog pogoršane epidemiološke situacije na teritoriji grada Novog Pazara, doneta je odluka o uvođenju vanredne situacije na teritoriji grada Novog Pazara. Takođe, zaključkom štaba doneta je i odluka o zabrani okupljanja u javnom prostoru, odnosno da je u javnom prostoru moguće da bude najviše 5 osoba. Donete su i određene mere koje se tiču rada ugostiteljskih objekata. Ograničeno je radno vrijeme ugostiteljskih objekata i dok traje vanredna situacija, radno vrijeme je od 7 do 19 časova. Takođe, značajno za rad ugostiteljskih objekata jeste i održavanje distance i broja gostiju u jednom ugostiteljskom objektu. Znači, za jednim stolom moguće je maksimalno da budu prisutna 2 gosta, a potrebno je da se vrši, da postoji distanca od najmanje 2 metra, kako između lica za istim, tako i susednim stolovima. Svi gosti i zaposleni će morati da koriste zaštitnu opremu u ugostiteljskim objektima. Takođe, zabranjuje se i korišćenje nargila, zabranjuju se i porodična okupljanja, znači dok traje vanredna situacija nema svadbi, nekih veselja, babina, krštenja, punoletstava i sličnih porodičnih svečanosti. Takođe, odlukom štaba za vanredne situacije data je i nalog javnokomunalnom preduzeću Gradska čistoća da radi većim intenzitetom na iznošenju smeća i dezinfekciji javnih površina. Tu se prevashodno misli na prostor oko naših zdravstvenih ustanova, oko Zavoda za javno zdravlje, COVID bolnice, Doma zdravlja i opšte bolnice i dezinfekcija najprometnijih ulica u gradu. Donijeto je i nekoliko preporuka, najznačajnija svakako se tiče verskih zajednica, kojom se preporučuje verskim zajednicama da u svom radu, u vršenju verskih službi, prevashodno vode računa o zdravlju kako vernika, tako i službenika verskih zajednica. Donijeta je i preporuka kojom se rad gradskih uprava, rad javnih preduzeća i ustanova čiji osnivač grad Novi Pazar svodi na jedan niži nivo, znači rad sa manjim brojem zaposlenih, te da u svom radu, kako između sebe, tako i u kontaktu sa strankama, koriste zaštitnu opremu. Takođe, uputit će se i zahtev policijskoj upravi za obezbeđivanje za obezbeđivanje pristupa zdravstvenim ustanovama. Poštovani predstavnici medija, dobro dan i dobrodošli na konferenciju za štampu Gradskog štaba za vanredne situacije, koja je sazvana nakon donetih određenih mera, a kao posljedica pogoršanja epidemiološke situacije na teritoriji grada Novog Pazara. Sa nama danas na ovoj konferenciji za štampu je direktor Zavoda za javno zdravlje u Novom Pazaru, gospodin Šefadin Spahić, direktor Doma zdravlja, gospodin Ervin Ćorović, čekamo da nam se pridruži i dr. Meho Mahmutović iz opšte bolnice u Novom Pazaru. Tu je i gospodin Nasir Crnovršanin kao rukovodilac odeljenja za vanredne situacije pri Gradskoj upravi za izvorne i poverene poslove. Moje ime je Džemil Divan Efendić, član Gradskog štaba i načelnik Gradske uprave za izvorne i poverene poslove i vodit ću ovu konferenciju za štampu. Danas je u 15 časova online održana 4. vanredna sednica Gradskog štaba za vanredne situacije. Najznačajnije odluke koje su donete na ovoj
na ovoj sednici, bilo ih je 10 i sve su donijete jednoglasno, jeste da se od danas 25. juna proglašava vanredna situacija na teritoriji grada Novog Pazara. Takođe, zaključkom gradskog štaba uvodi se zabrana okupljanja u javnom prostoru na najviše 5 osoba. Ograničava se rad ugostiteljskih objekata, zapravo na radno vreme od 7 do 19 časova. U ugostiteljskim objektima potrebno je držati distancu od 2 metra i maksimalno 2 osobe za jednim stolom. Takođe, svi gosti i zaposleni u ugostiteljskim objektima dužni su da imaju kod sebe zaštitnu opremu, odnosno rukavice i maske. U svim ugostiteljskim objektima zabranjuje se korišćenje nargila. Takođe, bitan zaključak jeste i taj da se zabranjuje organizacija porodičnih svečanosti, nama poznati kao svadbe, banketi, babine, krštenja, rođendani, punoletstva i dalje. Takođe, odlukom Gradskog štaba za vanredne situacije, javnom komunalnom preduzeću Gradska čistoća se naređuje da pojačan intenzitet na održavanju, odnosno dezinfekciji javnih površina u okolini naših zdravstvenih ustanova, znači Zavoda za javno zdravlje, opšte bolnice, Doma zdravlja i COVID bolnice u Novom Pazaru, kao i najprometnijih u gradskih. Takođe, Gradski štab za vanredne situacije donio i nekoliko preporuka. Mislim da je najznačajnija, tiče se organizacije verskog života, odnosno da se verskim zajednicama preporučuje da svoj rad usklade na taj način da se zaštiti zdravlje kako vernika, tako i službenika verskih zajednica. Preporuka koja se tiče gradske uprave, javnih preduzeća i ustanova čiji je osnivač grad jeste ta da se organizuje rad sa redukovanim brojem zaposlenih kako bi se smanjio rizik od zaraze, kao i da svi zaposleni u svom radu koriste zaštitnu opremu. I još određeni zaključci tiču se obezbeđivanja odgovarajućih sredstava ili dobara za funkcionisanje opšte bolnice, Zavoda za javno zdravlje, COVID bolnice, gradske uprave i javnih preduzeća. To bi bilo ovako u nekoliko riječi ona suština današnjih odluka, a sad bi dao riječ doktoru Šefadilu Spajiću. Hvala. Uvaženi prisutni, kao što znate, zadatak Zavoda za javno zdravlje je da se bavi svim zdravstvenim problemima za teritoriju za koju je organizovan. To je što se tiče nas, grad Novi Pazar i opština Tutin. Ono što je određeni problem koji se naš tiče i koji je prioritet svih prioriteta, to je da od januara meseca imamo problem COVID-19 i ne samo na ovom području grada Novog Pazara, nego i šire, vidite, u samoj Republici. Ovo je problem svih država, ovo je svetski problem. Ako pogledate, ovo je i Svetska zdravstvena organizacija je proglasila pandemiju. U našoj zemlji je još i dalje na snazi epidemija. I mi svakodnevno analiziramo rezultate koji pristižu Zavodu za javno zdravlje i shodno tome preduzimamo određene mere. Ovaj problem između čoveka i virusa, poznati od davnina, recimo uzmemo samo 1918. godinu, jedna borba između dva organizma, jednog makro i jednog mikroorganizma. 1918. godinu, samo ako analiziramo, znamo da je ta epidemija, odnosno pandemija, trajala 18 meseci. Mi smo u ovoj pandemiji, odnosno epidemiji, od decembra meseca. Ako uzmemo taj podatak da je to bilo 18 meseci i tada da je jedino sredstvo koje je pomoglo bila vakcina, očekujemo da to bude negde i ovde godinu dana, sve dok ne dođe neka adekvatna vakcina, dok se ne pronađe.
Tad je negde oko 20 miliona ljudi obolelo. Mi sad prema Svetskoj zdravstvenoj organizaciji imamo da je do današnjeg dana u svetu obolelo negde oko 9,1 milion. Tad je bilo negde oko 4 miliona žrtava. Mi sada prema Svetskoj zdravstvenoj organizaciji imamo podatak da je to 47 hiljada. Mi kao zavod imamo nekoliko zadataka. Prvi zadatak je da se brinemo o zdravstvenom stanju svakog stanovnika ovog grada i da preduzmemo sve neophodne mere. U tom cilju vrlo bitno nam je da dobro funkcioniše zdravstveni sistem, što se pokazalo kao dobro. Dom zdravlja u ovom periodu je funkcionisao, COVID ambulanta ili ambulanta za febrilna stanja, zatim sada COVID ambulanta i svaka čast tim kolegama koji u dve smene pregledaju dnevno i preko 100 stanovnika ovog grada Novog Pazara. Što se tiče opšte bolnice, vi znate da je došlo do određene reorganizacije, da su određena mesta tu podređena za prijem i prihvat pacijenata, to je negde oko kapaciteta, negde oko 100 ležajeva. U krajnjoj nuždi bilo je to i da se obezbedi 200 i 250 ležajeva. Sve je to išlo dobro kada su bile na snazi vanredne mere. Posle vanrednih mera imali smo jedan period zatišja, jedan period kada 3 dana nismo imali ni jedan slučaj zabeležen na teritoriji grada Novog Pazara. Kada je COVID bolnica došla do tu na jednocifren broj pacijenata, a onda se desilo nešto što je za nas shvatljivo. Svi smo mi nekako rano shvatili i rano zaboravili zapravo da postoji na ovim prostorima virus. Zaboravili smo da koristimo zaštitna sredstva, zaboravili smo da koristimo zaštitnu opremu. Ja moram priznati da sam to i prvi ja u jednom trenutku uradio. Život teče i sa virusom i bez virusa i desilo se to što se desilo. Mi smo takav narod, ne samo u Novom Pazaru i Tutinu, nego i celoj Srbiji, prisan narod. Ti naši kontakti su prisni. Ako mu niste pružili ruku, onda niste se ni pozdravili sa takvom osobom. Onda sad dolaze posle toga prisni kontakti u smislu grljenja, tapkanja po ramenima. I sve je to dovelo do toga da smo mi kao Zavod za javno zdravlje predvideli ovu situaciju i za nas ova situacija nije ništa novo, nije nešto neočekivano. Zadnjih 20 dana imali smo povećan broj obolelih, ceo sistem zdravstveni je funkcionisao, u tom periodu smo obratili još pažnju da zaštitimo ustanove za smeštaj starijih lica. Vi znate da imamo ovde gerontološki centar, da imamo u Tutinu 2 centra i centar za azil. Hvala Bogu, uspeli smo da sačuvamo da virus nije ušao u te centre. Drugi značajan zadatak je bio da zaštitimo zdravstveni sistem. Delimično smo uspeli u tome i ovo što se dešava, da sada dešava se i većim zdravstvenim ustanovama. Nije to ništa strašno što bi onemogućilo da zdravstveni sistem ne funkcioniše. Sada samo treba izvršiti određenu reorganizaciju i svim ovim merama pomoći. Ono što je najbitnije kod cele situacije je da smo primetili da nama je nepoznat ovaj virus. Nama su nepoznati i načini prenošenja. Nama je nepoznato mnogo toga. Nije samo nama nepoznato. Nepoznato je i celom svetu. Vidite šta se dešava u Italiji, šta se desilo. Vidite šta se desilo u Francuskoj. Vidite šta se desilo u milionskim gradovima. Ali ono što mi imamo iskustva ovde, to je da je kontakt. Da je kontakt glavni krivac svega ovoga. Kako kontakt? Ja ću vam samo pokazati, ali molio bih vas samo jedan čast, samo da pogledate, ali ovde su imena, pa bi samo ovako, ja sam to nazvao mravinjak. Fenomen mravinjak. Od jednog slučaja, kad smo tražili kontakte, 84 kontakta. Od tih 84, 24 pozitivna. Pa od tih 24, i sad vam je jasno onda na koji način se prenosi sve ovo. I onda vam je jasno, ako imate jednog obolelog u porodici, mi smo nalazili da u jednoj porodici imamo prosečno od 6 do 8 obolelih u datoj porodici. Trebate da kao sistem zdravstveni izdržite,
trebate da pokupite i pohvatate sve te kontakte. Mi smo kao zavod koji imamo 27 zaposleni, trebate da uradite dezinfekt. Ja se u svemu ovome nadam da ove mere, mi smo kao zavod bili u kontaktu, znači zadnja dva dana smo u kontaktu sa svim institucijama. Ovome smo obavestili krizni štab, republički krizni štab. Ja se zahvaljujem ovom prilikom gospodinu profesoru Konu, koji nam je mnogo pomogao u svemu ovome. Zahvaljujem se Ministarstvu zdravlja, koji su svakodnevno u kontaktu sa nama. Iz Instituta za javno zdravlje Batut su takođe dva epidemiologa prisutna u Zavodu za javno zdravlje, kojima nam maksimalno pomažu. Situacija jeste promenljiva, jeste trenutno nestabilna, ali je pod punom kontrolom. Mogu vam reći da mi imamo sve kontakte, da vladamo datom situacijom i nadam se da ukoliko uspemo, zato pozivam sve svoje sugrađane i molim ih i vapim da što manje kontakata u ovom periodu ostvarimo. Ako uspemo da ostvarimo kontakte, ako znamo da je inkubacija kod ovog virusa 14 do 28 dana, odnosno 14 dana, da je najbitnije od 10 do 14 dana, ako uspemo ovim merama, a nadam se da hoćemo, iz razloga što prvi puta kada smo o sve ove mere primenjivali, ja se zahvaljujem svim građanima Novog Pazara i Tutina, poslušali su savete struke, poslušajte savete struke, i nadam se da ćemo za deset dana imati određeni presek, da će negde, ako uspemo, vidite, ako mi uspemo, to je neka matematika, ako uspemo jednu osobu da izolujemo u okviru porodice, nećemo imati onih 8 sad kontakata, tako da se nadam da ćemo mi da za 10 dana ovo sve prepolovimo, a u nekom periodu od 14 do 20 dana da ćemo da dođemo do neke normale. Pozivam još jednom sve verske zajednice kojima se zahvaljujem u prvom naletu, hajde da kažem u tom prvom periodu koje su nam izašli u susret i koje su zaista pozvale vernike da se pridržavaju svih ovih mera. Pozivam ih da to urade i ovog puta i nadam se da ćemo da uspemo. Uvek se, kažem još jednom, vraćam se na onu početnu tezu, čovek i virus se borili, uvek je pobeđivao čovek, ne vidim razloga da to ne uradimo i sad. Pozivam sve vas na ličnu odgovornost. Ma koliko smo mi kao zdravstveni radnici dužni da lečimo vas, dužni ste da se vi pridržavate, dužni ste da čuvate svoje zdravlje, čuvajte svoje zdravlje, čuvajući svoje zdravlje vi čuvate zdravlje vaše porodice, čuvajući vašu porodicu vi čuvate vaše prijatelje, čuvajući vaše prijatelje vi čuvate i ovu čaršiju, a Boga mi čuvate i nas, jer mi obolesmo štiteći vas. Hvala vam puno, ako ima neko pitanje, tu sam. Ja bih sad dao riječ gospodinu Ćoroviću, direktoru Doma zdravlja. Pa evo, ja nemam što mogu da kažem, čuli ste izlaganja, situacija je stvarno vanredna, ovo su mere koje je donela struka, mere za sve nas, za sve naše građane, za naše roditelje, komšije, prijatelje i za naše zdravstvene radnike. I ja podržavam ovaj put i izlaganje doktora Šefadila Spahića i molim sve naše građane, sugrađane, našu decu da poštuju ove mere, da smanjimo kontakte, da održavamo higijenu, jer bukvalno ovo je jedini način da još jednom pobedimo ovu bolest. Vidite, nije se to završilo kako treba. Uz poštovanje svih ovih mera, ja stvarno očekujem da, kao što je rekao i doktor Spahić, za 10 do 15 dana mi napravimo da značajan pomak u borbi protiv ove bolesti. Hvala. Sad predsednica Nedić, izvolite, ukoliko ima pitanje. Kako je danas epidemiološka situacija? Imamo podatke o broju novoobolelih, kakva je situacija među zdravstvenim radnicima, jer tu ima povećano broja novoobolelih. Vidite, sad imate što se tiče brojki, kako igramo se brojki, onda imamo da smo u zadnjem periodu mi vršili intenzivna ispitivanja. Mi smo, recimo, kao Zavod za javno zdravlje više uzorkovali nego pojedine republike u našem okruženju. Ako vam kažem podatak da smo mi do sada uzorkovali 4168 uzoraka, onda vam sve to govori koji je to broj. Ali ako od tog imamo 399 pozitivnih u Novom Pazaru i 89 u Tutinu, onda ako uzmete taj postotak, vidite da i nije taj broj toliko veliki.
Što se tiče broja pacijenata, mi pratimo dva parametra. Znači, prvi parametar koji pratimo, to je parametar ukupan broj uzoraka koji pošaljemo i ukupan broj pozitivnih uzora, tako da to ima blagi pad zadnja dva dana. Mi se nadamo da će to da bude, neka su predviđanja, par dana da ćemo imati blagi pad, ali nas isto strah, obzirom da smo izvršili dosta tih kontakata, da će to da dođe još do određenog pika. Ako se budemo pridržavali svih ovih mera, nadam se da, kako to kažu stručno profesori, da razvučemo tu krivu. To nam je sad zadatak. Mi moramo biti svesni da moramo svi da prođemo ovo. Moramo da stvorimo taj kolektivni imunitet. To je priroda. Mi nemamo sad neki lek. Mi nemamo sad neku vakcinu. I kako možemo da se borimo protiv ovog? Samo tim opštim protivepidemijskim merama i sanitarno-higijenskim mera. To su jedine mere trenutno koje su nam na raspolaganju. Ovde je bitan imunni sistem. Imunni sistem ćemo da postignemo kad postignemo onaj kolektivni. A kako ćemo taj kolektivni ili ćemo da prelažimo bolest, ili će se pojavi vakcina, pa ćemo da imamo adekvatnu vakcinu. A onda nam treba kolektivni imunitet. Ovo je igra kao kod gripa. I taj imunitet treba da je preko 90%. Kad postignemo taj imunitet, mi smo radili jedno istraživanje. Mi smo kao zavod zapravo pratili smo sve ove testove koje dobijamo. Imamo brze, takozvane kit testove. I onda smo pratili svakog pacijenta koliko smo do sada uradili testova. Mi smo uradili nekde oko preko 600 do 700 testova. I pratili smo, jer možemo da pratimo IgM i IgG antitela. I videli smo da se pojavljuju u poslednjih par dana, u poslednjih 5-6 dana, da imamo da se pojavljuju i antitele IgG klase. Da imamo određeni broj pacijenata gde imamo da su preležali ovu bolest. Reći ću vam, recimo, pre dva dana, sasvim slučajno je testirana žena koja je trebala da ide za Nemačku, ona je imala IgG antitela. Tako da se nadamo da će taj. I drugi parametar koji pratimo je ukupan broj pregledanih i upućenih u zdravstvene ustanove. I taj broj lagano pada. Šta je sa brojem preminulih? Pošto imamo puno informacije i dezinformacije koje pruže internet, da nemamo slučaj vezano da su kapaciteti opšte bolnice puni, da traže se kreveti, da li je to tačno? Kako stojimo sa tim? Da li stvarno treba pomoć i da li mi kao mediji možemo da uputimo neki apel, ako je potrebno, bila kakva pomoć zdravstvenim ustanovama u Novom Pazaru? Ja se zaista zahvaljujem vama, medijima. Zahvaljujem se. Dobri ste. Dobri ste. Hvala vam i kad hvalite, hvala vam i kad kritikujete. Tu ste za to. I hvala vam kad vi kritikujete. Znate, ako vi kad kritikujete, vi nas budite. Ali mi smo 24 časa, vidite, budni. Mi smo već više i umorni 4 sata. Što se tiče same pomoći, hvala državi, hvala svim republičkim organima. Verujte da svakodnevno imamo direktan kontakt sa kabinetom premijerke. Svakodnevni kontakt sa Ministarstvom zdravlja, svakodnevni kontakt sa Institutom za javno zdravlje Batut. I hvala gospodinu profesoru Konu, koji je sinoć sa mnom pričao i satima pričao, ja mislim, i do 10-11 sati na večer. I jutro, ja mislim, sam imao jedno 5-6 poziva. Hvala što se tiče struke, vidite, mi smo tu pokriveni. Što se tiče materijalnih sredstava, zaista, gradska uprava, grada Novog Pazara, prati nas u stopu. Ako sam ja tražio, reći vam samo jedan podatak, ako sam tražio 500 litara alkohola, ja sam dobio 1000 litara. Tako da i tu ne vidim neki veliki problem. Što se tiče same bolnice i kapaciteta bolnice, mi smo sad stavili, nije to baš jednostavno, nije to baš sve jedno da mi odmah pređemo u COVID režim. Trebate vi tu staviti i zone i zelene, trebate zaštititi osoblje, trebate zaštititi pacijente. I mi trenutno imamo na raspolaganju negde oko 100-120 kreveta. Mi razmišljamo, vidite koliko idemo mi. Mi idemo 2-3 dana ispred virusa idemo. Da li su sredi popunjeni ili nisu? Pa ja sad trenutno danas ne znam taj podatak. Ima popriličan broj pacijenata.
ali ovaj, kako se zove, mi imamo još prostora i vrlo brzo, ja se nadam i toku današnjeg dana, već epidemiolog Zavoda za javno zdravlje i epidemiolog koji je došao iz Zavoda za javno zdravlje Batut, oni već obilaze opštu bolnicu da se iznađu mogućnosti za sve to. Imamo mi problem, nisu nama problem pacijenti, da mi prihvatimo te pacijente. Imamo mi dovoljno ležajeva. Ali imate tu dosta problema, ljudi, morate shvatiti da su problemi sa kiseonikom. Obezbedite vi sad 200 ležajeva koji će da imaju kiseonik. Koja to institucija ima? I nije meni žao i nije mi krivo. I kad vi kritikujete, i kad kritikuju građani Novog Pazara. Ali shvatite da mi radimo 4 meseca, shvatite da mi preduzimamo sve da bi zaštitili vas. A šta tražimo od vas? Ništa. Tražimo nešto malo. Molimo vas, kumimo vas, nemojte ići puno, nemojte. Mi smo imali primjera da recimo iz porodice idu za Kragujevac, posećuju svoje koji su COVID pozitivni. Idu u posetu. Mi muku viđemo, izvinite što uzima malo slobodni izraz, recimo da ne dođu u posetu. Kaže, doktore, ja moram da odem da vidim svoju majku, da ju ponesem 5,5. Pa ona je COVID pozitivna, prenećeš. Znači, moramo da shvatimo da je ovo bolest koja je infektivna, moramo da shvatimo da se ona prenosi kontaktom. Ako to shvatimo, ako imamo odgovornost prema svom zdravlju, onda ćemo poštovati zdravlje drugog. Ono prvi deo mog pitanja vezano za preminule, pošto mnogo informacija ili dezinformacija se javlja oko društvenim mrežama, čak i nekim medijima, pa nas zanima šta govore statistički podaci, ono što vi imate kao Zavod za javno zdravlje? Ono što mi imamo kao Zavod za javno zdravlje je da od početka epidemije do današnjeg dana imamo 14 preminulih, imenom i prezimenom. Imamo preminulo, sve te osobe, kad smo mi posmatrali starosnu strukturu takvih, ima i mladih, ima i starih, ima i muškog pola i ženskog, ali šta je karakteristika za sve te preminule? Karakteristika je da su pored ovog oboljenja i mali i druga. Ima najviše onih koji su dijabetičari. Ima nešto sa hipertenzijom, ima sa poremećajem metabolizma i nijedna osoba nije da je bila zdrava pa da je preminula. Pa zato molim, i hvala vam za ovo pitanje, dobro pitanje, i molim starije osobe koje imaju neki problem, zdravstveni problem, ja ih molim da ostanu kući. Ja ih molim da ostanu kući i da telefonima zovu svoje izabrane lekare kako bi rešili određeni problem. Ako mi ćemo ponovo kao zavod da aktiviramo svih 10 telefona, mobilnih telefona da odradimo. Ovo je nadprirodni napor zdravstvene struke. Ako mi toliko ulažemo napora za vas, građani, samo nas malo poslušajte da ovo prevaziđemo. Hoćemo li ovo da prevaziđemo za jedan mesec? Nećemo. Hoće li ovo sve da prevaziđe za jedan mesec? Neće. Ovo je nešto normalno. Sjetite se samo pre 1, 2, 3 meseca šta sam pričao u vezi ove teme. Kako možemo? Možemo samo ovakvim merama. Ako budu dale rezultate, mi ćemo ih produžiti. Ne budu dale rezultate, mi ćemo tražiti nešto drugo. To je moje pitanje. Kakve su vaše preporuke pacijentima koji imaju neke druge simptome, koji imaju neke druge bolesti, da li treba da dolaze u bolnicu ili ne? Vidite šta smo mi primetili pre zadnjih 1-7 dana. Sad su se svi uplašili. Odjednom niko nije verovao da postoji virus. Odjednom kad smo svi nosili maske, kad smo pričali, mi iz struke, kad smo pričali, to je virus, to je neka izmišljotina, to je neko što nam je neko doneo iz nekog odatle i Boga mi ne verujemo. Izvinite me na slobodnoj interpretaciji. To je naše bilo. E sad, kad je došlo da smo zaista ubeđeni, zato što vidimo da ima i obolelih, da ima i umrlih, onda dolazi blaga panika i sad bi svi hteli da se testiramo. Sad, odjednom, mi dnevno uzorkujemo preko 200 uzoraka šaljemo za analizu. Gde to ima? Ne možemo da izdržimo. Ne može da izdrži ni ova država. Sve to košta. I svi bi odjednom, i da svi da stignemo odjednom.
Recimo, podatak, ja mislim da je juče testirano brzim testovima 60 i nešto, 58, beš li tako? Dakle, 58 osoba. Šta savjetujemo takvim osobama? Takvim osobama savjetujemo da se jave svom izabranom lekaru. Koristite telefon. Mi smo preporučili zdravstvenim ustanovama što manje, ako možete, sa što manje ljudi radite, da bi zaštitili zdravstveno osoblje. Ko će da nas leči? Ko će da nas leči ako nas još bude obolelo? A vi mislite da je nama drago da budemo oboleli, jel? I nema straha kod mene. Ima, Boga mi. Ima. I ja se preznajem. I onda reći ću vam, ja sam pre 3 dana se testirao i dok mi nije došao rezultat, mislite da mi je bilo sve jedno. Nije, Boga mi. Tako da savjetujem svim tim hroničnim bolesnicima. Nemojte trenutno ići u vatru. Nemojte čekati ispred COVID ambulante. Zakažite, mi ćemo sada napravimo sistem. Mi smo seli, nas trojica koji vodimo ovaj zdravstveni sistem u ovom gradu, seli smo i mi svaki dan sedimo i razmišljamo šta ćemo to da preduzmemo svakoju meru da bismo zaštitili stanovništvo. Mi ćemo sad omogućiti možda da se odvori još jedna COVID ambulanta. I tu, u tom pravcu razmišljamo. Pa onda da zakazujemo. Da ima broj telefona pa će se dokaže svakom pacijentu. Želiš li da budeš testiran? Hajde i to da odradimo. Ali samo malo sačekajte. Budite kući, nazovite vaše lekare, uzimajte redovnu terapiju. Nije svaka povećana temperatura COVID, nije svaki gubitak mirisa, i ja sam sad počeo da mirišem, ne znam, alkohol šta li, nije svaki gubitak čula mirisa COVID, nije svaki gubitak čula ukusa COVID. Svi bi sad, da se odjednom i svi kontakti, da se odjednom svi testiraju. Hvala. I još neko od predstavnika medija? Pitanje? Ne? Nasire? Ja bih na kraju samo da je štab za vanredne situacije kao član štaba održao dosta sednica, radi se o 23 sednice i da je grad sa svim svojim resursima stao i kad je trebalo formirati privremenu COVID bolnicu, kao i sve što je bilo potrebno domu zdravlja, opštoj bolnici kao i zavodu za javno zdravlje. Izašli smo u susret i izlazit ćemo u susret, kad god nam zatraže mi iznađemo načina da im damo i gorivo, i da im pomognemo oko vozača, i da ustupimo vozilo, i da nađemo novo vozilo, i za dezinfekciju, i za nabavku alkohola, znači grad stoji iza svega i uvek će stojati iza svoje građane.